Evo ako moji prvi utisci posle tačno mesec dana kako sam promenio firmu i prešao u Dusman da radim. Znači, evo danas je petak, vikend slobodan, ponedeljak je praznik, ne radim. Tako da je to jedna dobra stvar, ne samo jedna, nego više dobrih stvari zašto sam otišao iz a la carte restorana i prešao u menzu ili ti kantinu, kako god je nazvali. Kao što sam rekao na mom postu na Facebooku, bitno je sada vreme slobodno i vreme provedeno s porodicom, tako da pare nisu toliko bitne. Jesu naravno, ali nisu u ovom momentu presudne. Presudno je radno vreme, radna okolina, kolege i sam osjećaj kad promeniš prosto nešto. Eto, to je nastavak onog mog posta. Znači, ako želite sebi nešto bolje život u Nemačkoj, promenite kad vam ne odgovara, nađite šta vama odgovara, birajte posao, birajte okruženje, birajte kolege s kojima ćete raditi, birajte platu koju ćete primate, ako vredite, naravno ako smatrate da vredite za te pare. I eto, to je to. Puno pozdrava, od sad nezasluženih 3 dana mama radi, tata sa ćerkama provodi vreme, vidjet ćete u sledećim postovima koje ću kačiti naravno na Facebooku i na Instagramu. Pozdrav!